Skype adresa snaga.naroda2. Pozivni za Beograd 011. Tačno je 10 sati ujutru u najvećem i najlepšem gradu na svetu, Njujorku, odakle vam se i danas javljam. Tačno je 4 sata posle podne u mojoj voljenoj divnoj zemlji Srbiji. Mnogo drugih časovnih zona, neću o tome govoriti, hteo bih da pozdravim kompletno sve naše drage ljude i u Srbiji i izvan nje, širom sveta, rasute divne ljude iz određenih raznoraznih razloga, nisu svi zajedno na istom mestu. Pozdravljam naravno u ime sjajne ekipe koja danas radi u obliku samo jednog jedinog člana, ali izvrsnog muzičkog urednika i tonskog kreatora programa Aleksandre Arsović, koja je tu uvek sjajna podrška za ovakve programe nas koji se javljamo ponekad iz belog sveta. Pozdravljam sve slušalce koji se javljaju u druge emisije na ovim programima našim, na streamovima Snage naroda. Moram da kažem da je ovde u Njujorku pretoplo, danas je već 29 stepeni, iako je rano jutro. Danas će biti pakleni dan, ali baš tog paklenog dana. Mnogi Amerikanci odlaze na more, kupaju se, ali još više je onih Rusa koji odlaze da se kupaju. Mnogo, mnogo ruskog naroda koji je pobegao iz Rusije da ovde živi. Živi na Coney Islandu, na jednoj velikoj plaži gde se kupaju čak i usred zime i kad je hladno, i žene i muškarci i mladi i stari. Mnogo ljudi živi u tom divnom kraju Njujorka i eto, ja sam juče baš posvetio dan tim našim tradicionalnim prijateljima Rusima sa kojima sam se malo družio na toj plaži na Coney Islandu u Njujorku, i juče je bio takođe paklen dan, ali danas je još pakleniji, pa se spremam da posle emisije odem na to isto divno mesto radovanja među taj fini ruski narod. Pozvao bih sve vas da učestvujete danas u ovoj emisiji, upravo zbog toga što sam slušajući neke stvari čuo da mi prilično zamerate, da jedan broj ljudi, naših stalnih slušalaca, mi nešto zamera. Pa bih voleo da taj koji zamera ne zakera na drugom mestu, nego da to uradi ovde u ovoj emisiji zajedno sa mnom, pa da neke stvari naravno saznamo i raspravimo zajedno, a ne da ostaju iza toga repovi i da se ne zna ko je od koga veći Srbin i zašto, ko je veći mrzitelj, a ko manji, i zašto ceo svet mrzi baš Srbe, a ne ovaj neke druge narode. Iako su Srbi najdivniji narod, Enrico Josif je rekao čak da su nebeski narod, onda sam ja na to dodao da smo mi flying Serbs, narod koji leti u nebo. Nema potrebe da se razlikujemo od nekakvih drugih ljudi, od drugih naroda. Narod je uvek skup pojedinaca, dobrih ili loših. I zbog toga i na ovim našim streamovima na Snazi naroda pokušavamo i trudimo se da uspostavimo kontakt sa najboljim ljudima, ali naravno i najpametnijim ljudima srpskog porekla u celom svetu, i da svi zajedno se borimo da dođemo do istine o tome kako Srbi treba da žive, da li ih neko mrzi, da li oni treba nekog da mrze, da li treba mene da mrze i da mi zameraju što nisam otišao u Moskvu nego u Njujork ili ne znam već šta. Voleo bi da se neko javi pa da mi to ovako u brk skreše, ako sme i ako može, a ne da me ogovara po drugim emisijama. Pozdravljam vam i moju dragu koleginicu Jasminu Bukvu, ako me sluša. Voleo bih da mi se javi, pa da, s obzirom na to da sam čuo da me je
branila od nekih ljudi, ne bih voleo da mi neko maltretira moju jacu zbog mene, nego da se javi meni pa da kaže šta ima, jer ona ima suviše svoje lepote i dobrote u svojim programima i pameti, tako da ne bi trebalo da se bavite mnome u njenim emisijama, tamo ima mnogo toga lepog da se čuje i da se kaže. Ako bi Jasmina mogla da mi se javi, bio bih srećan danas, a vama naravno želim mnogo radosti i u ovom danu i mnogo vas bih voleo da čujem danas, da mi se javite, da mi kažete o čemu se radi, jer sam čuo da postoji i neka negativna konotacija. Ja znam da ja nisam baš omiljen čovjek i da ne volim ni jednu vrstu cenzure. Ja sam toliko neomiljen da mene ni majka ne bi mogla da voli, ali meni to nije ni neophodno. Meni je potrebna ljubav onih koji su dobri i pametni i koji imaju razloga za tu ljubav, a ne onih koji prosto mrze sve što je uspešno. Danas smo doveli sebe u situaciju da smo počeli da mrzimo i Novaka Đokovića. Pa čak mrzimo i njegovu suprugu, što nije uopšte lepo, jer ako je on voli, zašto bi neko mrzeo njegovu Jelenu ili ne znam kog. Mislim, uopšte privatni život tih normalnih ljudi, ekstremnih ličnosti, divnih ljudi, ko zna kako bi tek danas govorili o Nikoli Tesli da je živ i da tek sad projektuje na izmenične struje, nego kao kad je mrtav, onda o mrtvima može da se kaže, on ne može više ništa. Mislim da te naše osobine, ja ne mogu to da prihvatim nikako i ne mogu da prihvatim ni to da mi se još ne javlja niko od onih koji se redovno javljaju da mi kaže to što je rekao tamo, da kaže i meni, pa da ovdje lepo zajedno to raspravimo. Zato ne mogu da podnesem tu vrstu licemerja. Upravo velika borba na svjetskom nivou treba da se vodi protiv licemerja, protiv gluposti, protiv korupcije, protiv svega onoga što je negativno, protiv mržnje i za ljubav, za međusobne dobre relacije ljudi, za podsticaj svih drugih ljudi da budu pametni kao i vi, ako ste već pametni. I ako mislite da ste pametni, onda treba da podstičete i druge na to, pa da vas i prevaziđu, da budu i bolji i pametniji od svih vas. Eto, to je nekakav start, onako malo možda neuobičajen za moje priče, ali ja sam upravo podstaknut onim što mi se dešavalo da čujem i o čemu sam bio obavešten od nekih koji su to pratili i slušali, a ja sam naravno želeo da nikada ne doživim više, pogotovo ne na ovom radiju, da doživljavam bilo koju vrstu cenzure, jer svaka cenzura koja je inače etablirana u našem društvu i ustaljena, prosto postaje manir, postaje gadna. Ja ne mogu da podnesem Radio Snagu naroda da bude veći cenzor prema onome što ja radim, nego recimo jedan veliki RTS koji je vrlo blagonaklon prema onome što ja radim. Znači, da ja doživljavam veću cenzuru na Snazi naroda nego na RTS-u, to je baš onako sramota. Dobar dan želim nekom ko nam se javlja telefonom. Pozdrav Marko, Sveta Viličković iz Bujanovca. Dobar dan Sveto, dobrodošao. Zadnji put smo se čuli, od tada se nisam javljao. Međutim, stalno slušam reprizu jer nemam, prepodne nisam tu i tako, ali sad vidim da si ti u Americi, pa da Znaš, nije bitno čovjek šta voli. Ja tebi ne zameram ništa. Slušam sve to pažljivo, samo naprijed, slušam. Opredeljen za Ameriku. Međutim, postoji jedno je, da bi upoznali neki grad, morate da znate kako su njemu rađa, živi, umire. To je rekao Kami u svom jednom romanu. Prema tome, govoriti nešto da Rusi žele da idu u Ameriku, pa propaganda je... Nešto slabo čujem, molio bih da ako možete malo ponovite to, nisam uspio da čujem ovaj kraj.
Ovako, Camus je jedno svom romanu u Kugi rekao, da bi upoznali jedan grad, morate da znate kako se njemu rađa, živi i umire. Prema tome, vi, ja sam imao prilike da odem i u Rusiju i u Ameriku. Bio sam i tamo i tamo, i to, ono, 71. sam bio u Rusiji, 87. sam bio u Americi. I prošao sam od New Yorka do Washingtona sve. Ima, što se ono sviđa u Americi, recimo, da je privatna svojina zagarantovana, da možeš, da je braniš svim sredstvima. U Rusiji, kad sam bio tada, to je već bilo druga stvar, i razgovarao sam sa disidentima i pitao sam, samo 20% ih je bilo, znači ostali su bili za onaj sovjetski režim. Prema tome, svak sebe nalazi u nekom ambijentu. Tako da ne možemo da govorimo da je ovdje bolje, onda je lošije. Evo, recimo, ja iz Srbije, iz svog Bujanovca ne bi otišao nikad u Beograd da živim. Iz Bujanovca? Ali na mene država... Bujanovca. Molim? Iz Bujanovca, kažete, jel? Da, iz Bujanovca nikad ne bi otišao da živim u Beograd. Pa naravno, pa zašto biste otišli ako se... Ali mene država iseljava iz Bujanovca svojim u zagradi nečinjenjem. Da, da. Pa naravno, pazite, niko ne sme nikoga da tera da negde ide ili da odustaje od odlaska. Ali ako svako... vi nemate zaštitu od države, šta onda? Pa svako bira svoj put, naravno da ova omladina koja je otišla, još od 45. je bila neka omladina koja odlazi u Ameriku, u Chicago, i ta omladina je otišla upravo za... Zamerate ovoj gospodi, recimo što se javlja što ide redovnim putem iz Švajcarske, odakle beše. Da. Ali prvo, ja idem, evo, ja se borim, ide svim redovnim putem, ali kad na kraju nema više, znači najviše instanca... Da. Šta je suštinski poenta da možda zaključimo ovaj prvi deo? Onda su tek Marko dozvoljena sva sredstva. Onda su tek... Šta je vaša poenta? Da li podržavate sve ljude da imaju sobstveno mišljenje i da se ponašaju prema svom nahođenju ili želite možda neki surovi patriotizam? Koji ono bi ljude natjerao da pati. Pod onim što pravo sobje propoveda. A ne neki tamo sloboda, šta je, da mi tamo neko maše guzicom ispred nosa. Shvatate? Aha. Da, shvatam. Ja sam tu zapravo da shvatim sve. Jer to je moj zadatak. Moj posao je da shvatam. Da. Jer ako znate ne shvatam, onda nemam šta da tražim na medu. Ne, Marko, vi ste rasli u takvoj sredini, tako ste vaspitavani, slušali ste Luksemburg, možda ja nisam imao prilike Luksemburg, ali meni, recimo, odgovara, ja volim svaku dobru muziku. Pa naravno, ja poštujem vašu ljubav prema onome što vi volite velikim poštovanjem, ću se uvek odnositi prema tako divnim ljudima kao što ste vi. I tu nema nikakvog problema. Ja sam očekivao da će mi se javiti neko od onih koji me kritikuju. Jer sam upravo... Pa dobro, mislim ja mogu neke stvari da zamerim. A slobodno, naravno, to mi je cilj bio da mi zamerite, a ne da mi hvalite. Ja sam već dovoljno, hvala Bogu, hvaljen Isus, hvaljen ja, svi smo hvaljeni. Ne, nemoj hvaljen Isus, to je katolički izraz. Pa nema veze, naravno. Ma ima veze, ima veze. I te kako ima veze. To sam i hteo da izazovem. Tu vrstu zadrtosti kod nas koja ne dozvolja. Ja sam inače malo čas razgovarao sa jednim od svojih najboljih prijatelja iz Zagreba, našim dragim kompozitorom Marijom Mihajljevićem.
koji je inače vodio i Zeleni Megahertz, Radio Beograd i Radio Zagreb zajedno svojevremeno, i baš smo se slatko ispričali i izdružili. Dobro, ja sam slušao Dalibora Bruna jer sam bio u prilici na... Pa jest, pa i Kiću Slabinca koji je posle postao malo, malo suran prema Srbima u Slavoniji, ali je bio i on uvučen u taj prljavi rat, kao što su i mnogi Srbi uvučeni u taj prljavi rat. Riječki uragani kad su svirali na Nafti, na košarkaškom igralištu tamo kod ekonomske škole u Rijeci. Ali sam, ništa boga mi, kad su došli naši, recimo Tozovac kad je došao. Da, da, da. Ja delim muziku na dobru i lošu, a ne na narodnu, zavarnu... Ja sam čak prestao ljude da delim na dobre i loše, ja ih delim na dobre i dobre, koji još uvek nisu shvatili da mogu da budu dobri, ali će naučiti verovatno, mogu da nauče to ukoliko žele. Znači nema loših ljudi i ovi svi moji omiljeni dragi hejteri koji me mrze, mogli bi da se sad jave. Vama mnogo hvala, veliki pozdrav na svemu. Pozdrav Marko. Bilo je divno, javite se što češće da vas čujem i pozdravite mi sve tamo gdje živite, živite lepo i borite se za svoj lepi život, za svoje pozicije tamo. A ja bih molio baš one koji su se javljali da me kritikuju, jer dogodilo se ovde da iz Amerike počeo sam da se javljam redovno i da uključujem najlepši deo srpstva u dijaspori, koji se ovde pojavljuje kao nosilac misli o dobrom srpstvu i o ljubavi među svim ljudima na svetu. Moju dragu prijateljicu Violetu Saković, dobru Vilu, koja se javila i za koju želim da bude naša saradnica stalna. Čuo sam kritike, čuo sam da su se neki ljudi javljali kod Jasmine da kritikuju Violetu, pošto pretpostavljam da nas ona sad sluša. Ja bih voleo da prvo čuje vas, da čujemo u čemu je ovaj problem i šta se dešava sa tim da svi veliki, pametni, dobri i uspešni ljudi koji pomažu drugima, kao što je Violeta, koja je zaista dobra bila, jedno divno biće koje sam upoznao, jedna prava srpkinjica ovde, bude na neki način optužena za neku vrstu jeresi ili ne znam već čega zbog onoga što radi, a to je zapravo spajanje svih ljudi, ljubav i potpuno odvikavanje od svih zabluda koje imamo nepotrebno. Pa bih molio naravno kasnije da čujem i Violetu, ali pre toga da čujem vas koji ste zamerali. Ukoliko mi se niko ne javi da mi zameri ovo, smatraću vas koji ste mi zamerali kod nekog drugog, smatrat ću vas potpuno ništa ljudi. Ovara iza leđa, kažite mi sve što mislite. Tu sam, pa ćemo to da raspravimo. U svakom drugom slučaju smatrat ću vas nedostojnim snage naroda i radija na kome se svi zajedno družimo. I na to sebi uzimam za puno pravo, jer imam dovoljno staže i iskustvo u tome da bih ja negde se odricao bilo čega. Evo, dobar dan, halo. Halo, dobar dan. Halo, izvolite. Marko. Slušam. More Turci, ko je to? Nisam čuo, samo malo glasnije, nisam čuo, izvinjam se. Izvini ako nisi čuo, ali evo ponovit ću. More Marko, ne ore drumove. More Turci, ne gaste oranje. Marko. Dobro. Dobar si, nastavi tako. Ja sam Dragoljub Popović iz Gračanice. Sa Kosova želim da te podržim. Hvala. Ne znam ko te je kritikovao, ali sviđa mi se što imaš hrabrosti da pogledaš istinu u oči, a ne da se pred lažima savijaš. To nemoj da se pogovoriš sa time što sam ti rekao. Ne, naprotiv, meni je drago da mi se javi neko baš iz tog srca našeg dragog koje nam je oteto, ali koji ćemo vratiti kad tad iz Gračanice. I da mislim da svojim pričanjem i iznošenjem istine dosta pomažeš da se rasvetli ovaj period koji je za nama. Mi smo tu negde od prilike generacije, ja sam 59, ne znam koje si ti godište, možda si mlađi. Dobro, tu smo. Ali mnogo je toga
na štetu Srba učinjeno, ali što je najgore, ne samo u prošlom vremenu, nego se i danas nastavlja ta šteta da se nanosi Srbima. I vidim da eto tako, ako ima neki slobodan radio kao što je još vas, kao što je vaša, hvala Bogu ima ih još, vrlo su korisni za srpski narod i za odbranu srpstva od tog katoličenja i tog muslimančenja i ovih naših zabludelih Srba koji su se odrekli i vere i jezika i svega. Pa hvala Bogu, tako, dobro me, drago me, nakon ovaj, divno je čuti čoveka iz Gračanice koji ovako lepo govori. Ja se nadam da će vam Bog život učiniti mnogo lepšim i dostojnijim čovjeka nego što je možda to u ovom trenutku, zahvaljujući nekim zlim ljudima koji su nažalost okupirali našu zemlju, ne samo spolja, nego govorimo o toj unutrašnjoj okupaciji, mentalnoj i duhovnoj okupaciji. I drago mi je što se shvatio ove igre koje se igraju oko crkve, oko vere i ovo što šta je danas navalilo na Srpsku pravoslavnu crkvu, ove naše vladike koje su zabludnile pa idu, pa ljube ruke papi, pa ližu tamo ko paščad. Pa znate šta, evo kad ste već to pomenuli, ja ću još jednom da podsjetim kompletnu svetsku javnost koja nas sluša u ovom trenutku, da je patrijarh Irinej prilikom ustoličenja izjavio dve stvari. Jedna je da je on pacifista, što me baš začudilo jer očekivao sam da je militantni patrijarh. Naravno, ovo kažem ironično, nadam se da su me ljudi shvatili. A druga je bila da je ekumenista i time se pohvalio na početku svog mandata. Da li ekumenizam koji je naravno bio nešto što je najgore za nas, jer pravoslavni ljudi i pravoslavlje je upravo nastalo zbog te pobune i bunta protiv tih tabua i blokada katolicizma nad pravim razmišljanjem i ljudskošću, pa je pravoslavlje zato mnogo otvorenije, bolje i poštenije od katolicizma. Pa to je nesporno i sama reč kaže pravoslavlje, pravo, znači to je to. Yes. Mi smo se naravno izvukli, pravoslavci su se izvukli iz tog tabua strašnog, iz te depresije koju katolicizam širi zapravo zbog te svoje subordinativne pozicije i ako od pape neko pravi Boga, onda je to bezbožnički čin. Čovjek izjednačuje s Bogom, to ne može biti. Naravno, to je potpuno bezbožnički čin i to je stvar o kojoj mi ne smemo Srbi ovdje da pristanemo nikako na ekumenizam, jer to je posljednje što bi nam donelo bilo šta dobro, može da nam donese samo zlo. To subordinativno crkveno koje je još gore kad se spoji i usprezi sa našim političkim zlom koje je također totalitarno, odnosno pokušava baš tako. Brigade što vladaju Beogradom, da, deca ovih komunista koji su došli tu i uzurpirali. Jeste. Jest. Divno je što ste ovo rekli, mnogo vam hvala, ja sam presrećan što nam se dobri i divni ljudi javljaju od jutros. I veliki pozdrav za Kosmet, za naše blago lepo i ljude na Kosmetu koji su imali hrabrosti i volje i želje da ostanu na tom divnom mjestu. Imam neku braću u Americi tamo, jedan je u McDonald'su neki direktor, a jedan je u Kanadi i dobio je unuku, pa da mu čestite, a da zloupotrebim ovo. Ne da zloupotrebite, vi ste upravo dobro upotrebili ovaj radio i ja bih volio da i drugi ljudi pozdrave svoje dragi u dijaspori i da im požele sve najlepše, jer ti dragi ljudi koji su pobegli i otišli u dijasporu, otišli su zbog nevolje, otišli su da traže sebi lepši i bolji život na koji ima pravo svaki čovjek na ovoj planeti, upravo Bogom mu je dato to pravo, nema pravo niko da ga kinji i da ga maltretira i da ga zbog toga tera da ostaje u Srbiji. Znači, dobro ste upotrebili, a ne zloupotrebili. Nikad to ne recite. Ovo je čovjek koji je govorio sad o Bujanovcu i Vranju, odlično rekao da nas tera iz Bujanovca, iz Gračanice, tera ova ludačka politika ovog Vučića. To je stavno. To je samo Vučića, to je kompleksna politika decepcionizma. Karika u tom lancu. Vučića izdvajao iz tog ideja
jer on je samo ekstremna ličnost u koju je establishment izgurao da bi se na njemu iživljavali, ali mislim da nije Vučić ništa govori od tih etabliranih komunista, dece komunizma, od tih novinara pokvareni koji haraju Srbiju. Pa, novinari su katastrofa, brate, znaš kako su pravili ovde lideri. Onaj Tijanić, čiji otac ovde bio komunista i visoki funkcioner DB-a, naredi novinarima da izvrše intervju sa Radom Trajkovićem i da je proglašen liderom. I kaže, evo sada, pitamo lidera Srba sa Kosova, ko je nju, kad i gde je izabrao za lidera, niko ne zna. Pa onda, evo, ajde, sad ćemo Nojkića da pitamo, lidera Srba sa Kosova. Da, vi se sećate te doktorke Rade Trajković, koja je šetala od nemila do nedraga, koja je bila izuzetan komunista, posle toga je čak bila i u Batićevoj stranci. Da, i socijalista, i radikali. Išla je kao i Maja Gojković, kao svi preletačevići, želeći samo sebi dobro i pritom kompromitujući i brukajući ljude na kosmetu. Znate kako je ona završila fakultet Rada? Udela se za profesora. Ostala trudna i onaj nije imao kut, Vesko Trajković, mi se svi znamo ovde... Snašla se, draga ženica, snašla se lepo. Zato se pametne žene i ne udaju. Jer to je najgori način, najprimitivniji način da dođete do nečeg. Da mislite, Rada nekom pričao, pa samo srećan čovjek, samo pametan čovjek može da bude srećan. Znači, pamet je potrebna, treba znati živjeti, a ne imati. Pa ono znanja nema ni osnovne škole, nego od kreveta ima diplome i ovaj sve šta je steklo. Niti živi na Kosovu, a odlučio Kosovu. Mnogo vam hvala za ovo divno. Vidite kako polako istina dolazi. Vidite kako i Rado Trajković i svi oni koji su nažalost bili na šiptarskoj strani na neki način, jer su izlazili na šiptarske izbore. Sećate se kako je uhapšen jedan naš istaknuti političar sa Kosmeta i zatvoren, pa je valjda završio sad u nekom kućnom pritvoru, neće da ga puste, upravo zato što je podržavao šiptarske izbore na Kosmetu. Ja se nadam da, dobro, naš slušalac je verovatno otišao, ali je divno, hvala još jednom. Da li imamo telefon, imamo nekog drugog na vezi ili ne? Ako imamo, halo, ako nemamo, ne, još nemamo naravno. Ali lepo je što su se javili ovi divni ljudi na početku, dali su mi podstrek da nastavim da radim ovo, ali bih volao da se jave hejteri. Zašto ih nema? Zašto ljudi nekoga mrze? Nije mi nikad to bilo jasno. Zbog čega je večita ta suremljivost, najveći srpski problem u životu i zbog čega, upravo zbog toga imamo kompleks kako nas neko mrzi. Niko nas ne mrzi, nego jednostavno mi kao mrzitelji, kao ljudi mrzovoljni, nemamo pristup tom dobrom i lepom svetu koji bi mogao prema nama bar da bude egal, dobar i korektan kao prema drugim. Dobar dan, halo. Dobar dan. Dobro došli. Izvinjavam što se javljam, Blagoje Ristović ovde, ali morao sam, jer sam jedva izdržao da se ne javim i Jasmini, međutim, ipak sam skupio snage da odolim tom iskušenju. Dobro došli, Blagoje, izvolite. Hoću u stvari da kažem šta je ona sve ispričala za Đokovića, ja prosto ne mogu da verujem. Evo, ja bi te zamolio da oslušaš reprizu i da čuješ. Oslušaš ću ja sve, naravno, i nastavite dalje. Recimo, rekla je za mene to prosto neverovatan podatak, da je on prešao u budiste i da ovu našu decu okuplja i da ih priprema za budiste. Zatim da da je slonio krst, ono, na nje nosio krst, a gde je slonio, da počeo da igra kilavo, da su ga ucenili, da on mora da gubi i tako dalje. Mislim... Ko je to govorio? Jasmina. Ona je ko je govorio to? Jasmina, bukva. Moja Jasmina, koja govori za Đokovića. Jeste, molim te, oslušaj to pa sa njom raspravi. Jer mislim, hoću, onda je davala naravno, svakote. Naravno, jer ja ne verujem, prosto ne verujem svojim ušima. Pa evo, nisam izmislio, veruj mi, ja sam
jedva izdržao da se ne javim, da kažem, pa nemoj bre takve stvari da priča za tog čoveka, vidi si iz njega da sija neka dobrota, nešto plemenito. Novak Đoković je jedan veoma divan, uspešan čovek koji je to dokazao na delu, kome niko nije pomogao, koji je sam sve stvorio i koji je naravno jedan divan svetski prvak u tenisu i o kome narod treba da govori sve najlepše. Ne mora niko da ga voli mnogo, jer je narod surevnjiv što se toga tiče i ne oprašta nikome uspeh. Ali reći bilo šta ružno za jednu takvu veličinu svetskog tipa kao što je Novak Đoković je neprimereno čovečnosti. Poslušaj, molim te, evo upravo je to krenula da priča i o tome kako je on kao klinac sa onim reketom se mučio, da je to bilo jedno mučenje, da je to dokaz neke njegove suvišne želje za neki bolesni. Strašno je to što čujem, dragi Vlade, ja nisam mogao da verujem. Ali mi se upravo borimo za to da nema više te mržnje, nego da se ohrabrimo, da jedni druge hrabrimo, da budemo dobri i pošteni. Imali smo konflikte i vi i ja, pa smo to na neki način prevazišli i treba da prevaziđemo, jer svi mi grešimo, i vi ste grešili, i ja sam grešio, i Jasmina, i svi grešimo, ali te greške treba da ispravljamo i jedni drugima da želimo dobro, a ne zlo. Jer upravo o to mene pogađa, nije to samo na snagi naroda, ali krenula je jedna akcija protiv Đokovića, znači. I to je toliko bezobrazno da prosto ne mogu da verujem. To je ta poslovična srpska glupa mržnja prema uspešnim ljudima, koja će naravno da sprečava ljude da budu uspešni ukoliko ti ljudi budu slušali. Mnogo vam hvala, blago ko je. Evo, molim te, oslušaj to, dodajte, dodajte. Raspravi na emisiji da li je u redu da takve stvari radi. Da, hvala vam mnogo na ovim informacijama, javite se uvek, bit će mi drago, jer eto vidite kako možemo lepi i normalan, prijatan razgovor da vodimo. I nema nikakve frke, ni mržnje, ni zla, nego naprotiv, pokušavamo da spasimo ono što se spasti može. Samo još ovo da zamolim. Ja stvarno ne znam da li je tačno to da je on otišao u budiste i tako dalje. Ja nigde to nisam našao. Ma jo, tamo imam posla. Možda ima neki podatak. Novak Đoković je jedan svetski čovek. Mnogi mu zameraju što živi u Monte Carlo, zašto ne bi živio u Monte Carlo, tamo je najmanji porez. Pa normalno da jedan čovjek treba da plaća najmanji porez. Da jedan čovjek živi u lepom mestu gde ga primaju i gde ga vole, i ne vidim nikakav razlog da mu neko od lažnih patriota to zameri. A tato budizam, Novak Đoković je jedno pravoslavno dete dobro. On uložio u Srbiju. Živi svoj život, jedan divan dečko, koga treba podržavati i voleti, jer i on voli svoj srpski narod. Koliko puta je igrao za Srbiju kad je najugroženiji, mogao je da dobije američko, da se integriše u američko društvo i da igra za Ameriku. On nije to pristao, igrao za Srbiju. Prema tome, sve to treba Novaku Đokoviću uzeti za dobro, a ne za zlo. I taj primer Novaka Đokovića neka bude primer svim ljudima da uspešne ljude ne mrze. Ja kažem, danas bi, da je Tesla živ, on bi danas pregledao strujomere po Srbiji. Čitao strujomere. Evo, upravo gledam njegov meč, ali bi te zamolio sa Jasminom to da raspraviš i da... Naravno, pa to mi je i osnovni razlog, jer upravo imam razloga da pričam o tome šta se događa na terenu i u drugim programima kod nas, jer ja ne želim da ovaj naš radio bude tabu za bilo kog na ovom svetu, nego da bude otvoren prema svim slušalcima, da otvaramo mostove, da gradimo između nas u matici i ovih divnih ljudi u dijaspori koji ovdje žive. Blago je, mnogo vam hvala. Napravite jedno zajedništvo. Ovo je bilo... Da, ako je to tačno bilo korisno, ja bih molio Jasminu da mi se javi čim bude mogla, pa da i to raspravimo ovako, jer ja u principu privatno ništa ne raspravim, ja želim svaku raspravu da bude javna, jer ta čistota javnog govora i obraćanja ne može da bude zamenjena nikakvom drugom špekulacijom,
iza leđa ovog ili onog, nego da se otvoreno razgovara i da se otvoreno ljudi pozovu na konstruktivne kritike, a ne nepotrebnu glupavu mržnju prema ljudima koji su ispali sposobni. Pa i ja bih voleo da sam prvak sveta u tenisu i da imam onoliko para koliko ima Novak, pa nisam uspeo. Dobar dan. Dobar dan, Slavice. E, divna moja Slavice, vi ste jedna od retki koja mene podržava, koliko se sviđa. Ja nisam hejter i Jasmina je jedna divna žena. I to naravno da je divna. Jasmina je moja predivna koleginica, jedna od prepametnih Srpki. To što vi to ispričao, mislim, to je stvarno van zrava pameti. I nije tačno, je li tako? Komunistička posla. Dobro, dobro. Živeo kralj. Bilo bi divno, s obzirom na to da ste rekli, jer ja vama verujem, Slavice, ja bih volio da čujem i Jasminu i da popričamo zajedno pred najširom društvenom javnošću o tome šta se govori o ovome ili onome iza leđa ili otvoren. Otvoreno razgovaramo i razmenjujemo mišljenja, Slavice. Živeo kralj, živeo Mira Malković, živeo Vulin, Bajulin, živeo Zukorlić i njegove četiri žene i njegovo šeriotsko pravo na osam. I živeo radio. Eto. Živela snaga naroda. Samo da vam kažem. Rečite, Slavice. Pošto nisam hejter, ja volim mnogo moju Srbiju, srpski narod, Rusiju i Ruse. Naravno. I mi volimo, evo ja sam juče bio sa mnogim Rusima ovde u Njujorku i pričao sa slatkim divnim Ruskinjama i Rusima. I bilo mi mnogo lepo. Ovo mi je lepa žena. Jeste, divne su i ne samo žene, nego čak i muškarci koje ja naravno ne treba da volim ni iz jednog razloga, sem iz razloga ljudskosti i čovečnosti. Samo nemojte da tate te kući da budete plavi. Šta da ne budem? Da budete plavi. Ne, taman posla. Neću ja, Slavice moja draga, vama mnogo hvala na ovim lepim rečima i veliki pozdrav iz srca sveta, iz velikog grada Njujorka. Hvala, Slavice. Nastavljamo naravno sa željom da na 409-2284 sa pozivnim brojem 011 imamo ljude. Vidite kako je lepo kad se ljudi javljaju i kad pričaju razne stvari. Neko mi je napadao moju dragu koleginicu i prijateljicu veliku Violetu Saković, dobru vilu srpskog naroda, koja je takođe nešto, jedno divno otkriće ljudskosti i srpskosti ovde u velikom gradu i želje naravno da radi na podizanju svesti ljudi, jer je ona bogom dana za to, a usput podiže čak svesti i radi svoje motivacione govore, radi sa dobrim delom američkog naroda kome je to potrebno, pa je tim njena uloga u ovom poslu još veća. Ja ću nešto kasnije da pokušam da razgovaram sa samom Violetom o svim ovim stvarima. Nadam se da ona ovo sve sluša i da će pomoći nama svima kasnije da pronađemo jedan od načina, pravih načina da suzbijemo te naše nepotrebne nestašluke i taj loš odnos jednih prema drugima. Upravo zbog toga želja mi je da još neko se javi, ali ako u ovom trenutku nemamo nikog, onda će Aleksandra Arsović ponovo doći do velikog izražaja puštajući pesmu ovu. 409-2284 pozivni za Beograd 011. Da, nastavljamo ovaj razgovor u emisiji Kolosalno danas live iz velikog Njujorka, pretoplog. Danas, kažem, već je temperatura ovde prešla 30 stepeni, ja se kuvam i uskoro idem na rusku plažu. Nešto kasnije moja draga prijateljica i naša saradnica Violeta Saković će vam možda pričati nešto i o tim
divnim Rusima koji žive ovde u, u Njujorku i u Americi uopšte, tako da imamo jednu finu sliku, posebno rusofila koji meni zameraju što se nisam javio iz Moskve nego baš iz Njujorka. Ali moram da dodam ovde da je Njujork, za razliku od Washingtona i nekih drugih američkih gradova, jedan zaista svemirski brod i jedan vrlo kosmopolitski grad u kome se ja osjećam na Dušan iz Toronta se javlja. Dušane, samo skini ovaj, nemoj da stream moraš da ugasiš, jer ne možemo da te slušamo sa streamom, ostani samo na Skype-u ukoliko želiš da se čujemo i to je to. Ako me čuješ, dragi Dušane, ti se javi, kaži nešto lepo ili ružno, svejedno. Toronto je jedan od mojih omiljenih gradova koje sam posjetio i koji mi se izuzetno dopadaju. Nažalost, ne čujem Dušana. Dušane, ako me čuješ, gasiš stream i javljaš se samo na Skype i slušaj me na Skype. Poštovanje, Marko, hvala ti na uputstvu, Bog je u tebi i ja ne znam ko tebe može da mrzi. Ti neki put možeš mene da iznerviraš, a ovih da je vreš, i ja volim tebe po neki put i to je prijateljstvo. Od išta nije, nego drago mi je toliko... To je šala, naša međusobna šala koja nas održava u životu. Jeste, da nema toga šta bi radili, nego toliko lepo pričaš i toliko mi je Violeta, ovaj, sve zajedno. Od kada si došao u Njujork, ne znaš šta si promenilo kod tebe. Kod mene? Kod tebe, toliko je lepo, ja nemam šta da dodam. I koliko se to lepo desilo stvarno. A samo da kažem našim slušaocima, kao što sam ja, nije tebi lako zvoni telefon ili Skype, ti nemaš pojma ko može ti se javi, šta mogu da ti kažu. I to treba izdržati i to poštujem. I većinom, 99% slučajeva, stvarno pustite ljudi da kažu i najzad stvarno imam osjećaj da ste snaga naroda. Hvala, lepo je to čuti od tebe, dragi moj Dušane. Pa zaslužio si, Marko, od mene, a stalno me nerviraš. Od kada si u Njujorku i tu blizu kod mene, Toronto, a sinoć smo bili, na primjer, u Pragu. Još ćemo mi da popijemo i neko pivo zajedno, ako Bog da i sreće. Ajde, evo, sinoć u Pravdi, $12, imaju samo... Jao, kako je lepa, mene je moj drug vodio tamo i... Ja sam u Pravdi uživao u onom portretu, u onim velikim, je li još Lenin tamo? Jeste, jeste, sve ima i Stalin, ima i Milošević, dodali su Miloševića, ne znam zašto. Pa da, onda je... Kaže, evo i za vas Srbe, pošto volite da ozite kod nas, a suvlasnica iz Južne Afrike, lepo, prijatno, nema veze sa Rusima. A znači? A sa Rusima... Da, da, a ili ima ovoga Sadama Huseina, ako je Sloba... Nema njega još. Još smo Slobu zvali Slobo Sadame, pa rekao da nisu oni to čuli. Nema, nego ovi svi iz celog sveta, samo da kažem Violeti, to sve ono što priča. Prevodio sam nekim ljudima ovde, kad su razumeli šta Srbi rade, da Srbi rade za dobrobit svih ljudi, samo se malo zna za to. I sad hvala Marku i samo bih rekao, nemojte da se ljute ljudi na Jasminu, čim je Marko otišao u Njujork, ona se nešto poludala tamo, ja ne znam. Nije, Jasmina je divna, nego je, smaraju mnogi, ja Jasminu obožavam, Dušane, ja mislim da ne postoji tako pametna i tako divna moja koleginica. Ona je država jež i sve one moguće stvari, a njoj nikada ništa neću zameriti. Sve nas ponesu emocije, pa eto i sam kažeš i ja sam se mnogo puta ogrešio i ja priznam. No ne ogrešio, ti me iznerviraš, ti ne grešiš, bre. Ali to je druga, pa to je tvoja biografija i ko će bolje da se osjeća, ja ne mogu bolje da se osjećam u tvojoj biografiji. Naravno, hvala mnogo. Ako ti sam ne osjećaš dobro sada, mislim, svima pozdrav, Kanada i Toronto te slušaju, zašto se najavljaju, ne znaju za termin.
Proverio sam sinoć 5-6 ljudi, kaže, i nemam pojma da je Marko u Njujorku. Da ima emisiju. Moj drug Drago Subara, pa eto, volio bi da se javi i Vesna Medan, koja živi tamo. Samo za tvoju informaciju, Šubara se javlja o tvom bivšem neprijatelju. A šta da radim, neka je... Pa ništa, nek svako bira svoje pute. Tako samo je. Da nas ne mrze, a mi moramo da doprinesemo, to je Violeta lepo rekla, šta mi lično moramo da uradimo i nema na prostom srpskom jeziku. Zašto nema takvih Violeta više u Srbiji, ne znam. Nažalost, ja tebe pozdravljam Marko i sve najbolje. I tebi hvala Dušane, dragi, i tebi veliki pozdrav. Zašto se Drago Šubara ne javlja, ne znam, ali naravno kažem još jednom pozdraviću moju dragu prijateljicu u Torontu, predivnu Vesnu Medan, koja je jedna velika prava Srpkinja koja živi u tom lepom gradu. Izvini, a sad privatno te pitam da svi čuju, ali ćeš doći do Toronta? Pa ja ove godine, ne znam, bio sam pre 2 godine, ali voleo bih jako da dođem. I još je malo, kratak je moj boravak ovde, ja sam ovde samo do 20. juna. Pa imam ja... Imam ja veze sa Amerikancima da ti daju green kartu odmah. Imam ja green kartu, ja nemam taj problem. Ja sam integrisan i Amerikanac, moram da sad kad si me prozvao... Srpskog porekla. Ja sam citizen, da, ja sam permanent citizen ovde srpskog porekla, tako da mi fali još samo državljanstvo. Ali ako uzmem ovo državljanstvo, onda bih morao po američkim zakonima da se odreknem srpskog, što ja ne bih nikako hteo, jer ja svoju otadžbinu volim. A dobro, u tom slučaju možeš da uzmeš crnogorsko, to je dozvoljeno. E, da. Crnogorsko mogu kod našeg druga Miloa. Da. Ništa, Dušane, mnogo ti hvala. Ukoliko budem, ja ću ti se svakako javiti preko Skype-a. Ako budem dolazio i volio bi da sednemo u tu našu pravdu, jer bez pravde nama... Marko, hvala ti na trudu i na hrabrosti. Evo sad, teo sam da bude negativan, a ja sam se uzbudio koliko dobrog pričaš i hvala i čao. Hvala puno, Dušane. Sve najbolje, srećan bio. Nastavljamo naravno ovaj razgovor sa vama koji ste raspoloženi da se družimo i da budemo zajedno ovde u ovoj našoj lepoj na našem lepom streamu gde smo svi zajedno i gde se družimo. Sada je nekih 16:52, znači blizu 5 sati u Beogradu i Srbiji moje lepoj, i ja bih voleo da čujemo još nekog sad negde tu do sljedećih 8 minuta, ako ima nekoga da nam se javi, da malo popričamo. Još uvijek nisam dobio ni jednog negativca koji će da me onako lepo ispljuje kao čovjek pa da kaže ti si jedan kreten zbog toga, toga i toga, nego stalno, eto, čak i od Blagoje i Dušana, od divnih ljudi s kojima sam uvijek imao i određene male svađe, imam sad tu vrstu poštovanja. Moguće je vrlo da je naša draga Violeta zaslužna za sve to, jer širina njenog duha i njena priča je, moram da priznam, uticala i na mene, i da sam prestao da ljude delim na dobre i loše, upravo zbog Violete delim ih na dobre, i eto tako, one koji ne znaju da su dobri, a mogu to da saznaju, vidim da mnogi oni koji po meni nisu to znali, sad su to saznali. Ne znam da li imamo nekoga još na vezi, ali... Možda imamo, da. Pa možda, to je, na primjer... Marija. Marija, gde si, makice, moja draga? Nisam te čuo stotinak godina. Pa nije bilo, sam tu za ispraćaj. Aha, pa ne javlja se, da, znam, onda ćeš biti i za doček. Naša Marija Vuković, jedno divno biće, pravoslavno, preslatko iz zemlje Srbije. Pa kako si, Maki, i šta se događa tu? Jesi li bila na protestima? Da li su zaista ovde? Ne, ja nisam
redu, htela sam samo da te pitam kako u Velikoj Jabuci. Pa divno je, zagrizu sam tu jabuku i moram da ti priznam, ko jednom zagrize jabuku, teško da ostavlja komade. Čak i Apple-ovi telefoni imaju tu zagriženu jabuku. Da, pa moram da kažem da sam primetila, a i sam si rekao, ja ne znam koliko sam pravoslavna, ali pokušavam, ali ta ideja o meditaciji ni mi se ne dopada i mnogo za me. Naravno, o kojoj meditaciji, molim te, samo mi to reci. Pa što Violeta propagira, 15 minuta dnevno, komunikacija u nekog pogovora. To će morati naša draga Violeta, koja je inače tvoja vršnjakinja, da ti objasni. Pa ćeš, draga moja... Ne, meni su to objasnili sveti oci u svojim spisima. Tu nema šta da se objašnjava, to je objašnjeno odavno. I meditacija, i yoga, i meditacija sve. Meditacija nikad nije dovoljno objašnjena, jer meditacija ima ogroman broj svojih pojava i oblika, takozvanih shape modula. Meditacija je nešto što nikad nije objašnjeno. Meditirao je i moj najveći svetski idol, John Lennon, koga ću sutra da posetim u Central Parku, odnosno mesto Imagine, gde je Yoko Ono podigla taj mali spomenik Johnu Lennonu, koji je tu i ubijen u Dakoti u neposrednoj blizini. Pa kad je John Lennon meditirao i onako divno propagirao ljubav sa Yoko Ono u zajedničkom krevetu pred novinarima, zar to nije, draga Marija, nešto najlepše na svijetu? Ne, ne. Ja ne pravi sebi niti lika, niti kakvog idola, koliko se sećam. Da. Dobro, naravno. Ajde bre, pa vi ste učili bogosloviju, mislim vas dvoje. Ja do pre godinu dve nisam znala što je pravoslovlje. Pa dobro, ja sam učio i baš zbog toga što sam učio, sad imam i određene distance prema zaluđenicima bilo koje vrste. Ja sam i rekao onu jeres, ako se sećaš, a mislim da si čula, da će sljedeći sajam automobila biti održan u voznom parku Srpske pravoslavne crkve. I to nije bila jeres po meni, nego jedna dobra šala u kojoj ima 100% istine. Ne, nije 100%, jer moj sveštenik nema takav auto, tako da to je... A dobro, tvoj niko nema tako, jer ne bi bio tvoj da ima, jel tako? Da on ima takav auto, on više ne bi bio tvoj sveštenik. Ne, nije samo moj, ima puno sveštenika koji nisu za ekumenizam u SPC-u, samo se tako predstavlja, nažalost. Samo sam to htjela da zapisim, ne samo to, ali to je ono glavno, zato što Violeta ima ideju, ali bojim se da se iza svega toga krije globalizam. Mračnjaštvo neko, ja? Ne, globalizam. A globalizam, pa dobro, znači iza toga Soroš i žuta patka, jel tako? Slušaj, znaš šta Marko, ja verujem to da kad stanem na granicu između Srbije i Mađarske, ja ne vidim tu granicu osim ako nije izgrađena. Znači, te granice nacionalne, državne su nacrtane na mapama, nisu nacrtane na zemlji. Ja verujem u mir u svetu i sve, ali ne pod ovim okolnostima. A šta konkretno zameraš okolnostima? To što su vođene od strane ljudi koji, ma nije verovati na osnovu sve. A, naravno. Pa misliš li da neko od naroda u Americi koji vode globalističku politiku? Misliš li da postoje ljudi u Americi, normalni ljudi kao što smo ti i ja, koji veruju u tu globalističku politiku? Ako mi to odgovoriš na to pitanje, ja ću nastaviti da te ubeđujem da to nije tako. Aj samo ponovo definiši kako misliš normalni ljudi. Znači ovako, normalni ljudi, kao što smo ti i ja, ja pretpostavljam da smo mi obični, najnormalniji ljudi, koji žele dobro drugim ljudima, koji žele dobro i sebi, naravno, jer je to osnova da bi mogli da pomognu drugima, moraš prvo sebi da pomogneš, iz te pozicije možeš da pomažeš drugima. Šta bih ja mogao da pričam na radiju kad ne bih mogao da dospem na radiju? Znači, to je sasvim normalno.
ti ljudi kao što smo mi, koji se groze politike globalizma, o kojoj pričaju, o harpovima, o kojoj priča jedan deo žutopatkaških srpskih prevaranata koji su oteli mnoge pare na taj konto. Ja mislim da ni u Americi ovaj divan narod... Za strani se priče, ja ne pričam o tome, brate. O čemu pričaš, draga Viola? O Ročildima, o Rockefellerima, o Sorošima. Pa šta ti znaš o njima? Nije, šta znam, znam samo da su cionisti koji žele da danas čipuju i ujedu. Toliko, koji ne vole što... da se narod reprodukuje, jeste. Oni su ljudi koji su samoživi. Ne znam da li živi, jeste. Eto, baš zbog toga što čovjek je... Čovjek to ne može da radi, ali oni to radi i stvaraju takve okolnosti i pominjali ste otvoreno društvo koje je direktno finansirano od strane Soroša. Tako da, pipci su njihovi svud. Da, da, to ćemo da raspravimo, draga moja Marija, svakako, jer ovaj, to je priča koju sam želeo da čujem i dobro je što si sve to rekla. To mi se jako dopada, morat ćemo dati, damo određene odgovore i Violeta i ja na to, jer bez toga će... Znači, rekla je da se meditacijom konektuje sa Bogom, neka samo objasni koji je to Bog, pošto predaje veronauku, baš mi interesuje. Da, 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 naravno, ovaj, odlično, to je u stvari i pravo pitanje, pošto znam da Violeta sluša, uskoro će odgovoriti na to. Draga moja Marija, eto, budi mi sretna i dobra, Ave Maria Gracia plena Dominus tecum. Sad ćeš da se naljuti. Niš tamo. Zbog toga, marš tamo. Pozdrav, Mari, dobroj, našoj divnoj, dobroj, dragoj slušateljki, zapravo skoro i saradnici. Sve najbolje, Marija. Hvala ti na ovom javljenju. Ajde, Marko, budi dobar. Pozdrav. Krati, pa morat ću, nemam drugog izbora. Krati ovaj, ovo što radimo i nadam se da ćeš uskoro saznati. Pa prati, moram da te ispravljam, zato sam tu, ajde. Znam, neko mora mene, jeste, hvala ti. Baš to brinim, skroz. Pa šta ću? Ajde, šta. Poznajem živjela te, pa sad. Ajde, pa. Živjela mi, draga Marija, sve najbolje. Eto, slušam s Bogom. Slušamo ovaj, divne ljude iz sveta i eto, bila je to naša Marija Vuković, naša prava slušateljka, dobra, fina, mlada iz srca Srbije, također živi u ruralnoj sredini kao i Jasmina. Jasmina mi se nije javila i baš mi je žao, verovatno da je bila sprečena. Voleo sam da je čujem. Pa ćemo onda, draga moja Aleksandra, da zapevamo još jednom onako lepo kao Bajaga što nam je otpevao ovaj, onu divnu pesmu o sećanjima, da zapevamo još nešto lepo po tvom izboru, a onda da uđemo u taj treći deo, završni deo današnje emisije Live from New York City. Skype adresa snaga.naroda2. I eto, hvala Aleksandri Jarsović još jednom za ovu divnu pesmu i za pravi izbor. Divno je kad u Snazi naroda imamo tako drage i divne saradnike koji svako od njih radi fenomenalno svoj posao. Tako da ovaj, se družimo i imamo sve više divnih slušalaca, evo, koji nam se javljaju, sve više pametnih ljudi, tako da bih u ovom trećem delu zamolio moju dragu, dobru Vilu, Violetu Saković, da nam se uključi i javi, da možemo da od ovog trenutka još neke stvari o kojima postoje zablude, zapravo da raspravimo ovdje na licu mjesta, kako bismo mogli svi zajedno udruženim snagama da idemo napred i da se borimo za bolju Srbiju, za bolje razmišljanje naših ljudi, prosto za jedan zdrav stav i odnos prema ostalom svetu. Ovdje moram da kažem da bih želeo još da nam se jave i slušalci i telefonom na 409-2284
i na Sky, odnosno 011 pozivnica Beograd ako se javlja iz Srbije i na Skype adresu snaga.naroda2. Tako da svi zajedno se malo još družimo u ovoj emisiji još nekih 22 minuta koliko nam je ostalo do kraja ovog današnjeg programa, pa bih eto zamolio, ja ne znam da li je Violeta još na vezi, ali voleo bih da je čujem. Što se tiče ostalih naših dobrih ljudi i slušalaca, voleo bih da nam se javi još divnih ljudi iz Toronta. Zaista bih odavno nisam čuo, voleo bih da čujem i Vesnu, voleo bih da čujem mnogo toga prelepog sveta koji nas podržava i koji nam prosto daje podstrek da i dalje se borimo za nešto lepo, da opstanemo u ovom životu, a ne da stalno propagiramo razne ružne stvari. Ne znam da li se neko čuje da je to neko na vezi ili ja grešim, možda zapravo ne čujem dobro. Halo, ne? Halo, Marko, ja sam. Gde si, Viki? Dobar dan, samo malo glasnije ako možeš, nisam čuo da si se uključila. Može, jel čuješ sada? Sad te čujem, ja mislim da je odlično i da je super ovo. Ja mislim da si ti slušala ovaj deo razgovora od početka samog, je tako? Jesam, Maki, jesam. Evo da pozdravim i tebe i sve slušalci i Mariju koja ima pitanje u vezi meditacije. Opet se vraćamo na tu temu. Ja sam svjesna da je ljudima sve ono što je nepoznato jeste, nije lako razumjeti, tako da evo ja ću još jednom samo da, ako mi dozvoliš, da pojasnim šta ja mislim. Naravno, zato smo tu. Ne da ti dozvoljam, nego si dužna to da nam uradiš. Hvala puno, Maki. Dakle, kada vas ja pitam da li ste danas meditirali 15 minuta, šta vas ja zapravo pitam? Pitam vas da li ste našli bar 15 minuta, da ne kažem sat vremena, ili da se odmorite. To je, dakle, meditacija je jednostavno odmaranje uma. Kao što je potrebno našem tijelu da se odmori, isto tako je potrebno našem umu koji svakodnevno prima ogroman broj informacija. Vi sami znate, to jest svi živimo u jednom haotičnom svijetu, stresnom svijetu gdje su ljudi okruženi bukom i u takvom jednom svijetu svima nama je neophodna tišina. Ja, sigurna sam da su svi slušalci svjesni koliko svima nama prija tišina i kada vas ja, lično Violeta Saković, pitam da li ste meditirali, ja vas pitam da li ste danas našli bar 15 minuta da se posvetite sebi, da popijete kafu u miru, jer meditacija je kada vi pišete, kada slikate, kada radite ono što volite, jednostavno kada odvojite 15 minuta da se regenerišete. Zašto je to važno? Iz mog ugla posmatranja, zbog toga što živimo u svetu, recimo ja sam inače jedno dijete koje je odraslo u radničkoj porodici, odrasla sam na selu i pre nego što sam došla ovdje, ja sam praktično nakon što sam završila fakultet čuvala krave na selu i onda sam došla ovdje. Ja sam neko ko se trudi da i svoje roditelje odmorim, jer i oni ljudi rade od jutra do mraka i ono što je važno svima nama jeste taj fizički i mentalni odmor. I kada, opet ponavljam, kada vas ja, ne znam, drugi ljudi, svako ima neki svoj doživljaj meditacije, postoje tu razne predrasude, to nisu nikakve mantre, to nisu, dakle, to je jednostavno sednete i odmorite se. Da biste vi bili dobra mama, da biste bili dobra baka, da biste bili dobra supruga, vi morate da budete zadovoljni u svojoj koži. A šta većina ljudi radi? Trči po cijelo dan, radi, nema vremena ni za šta. I ono što ja želim da postaknem ljude jeste da se zaustave na trenutku, da sednu, da razmisle o svom životu, da razmisle kakve to misli prolaze kroz njihovu glavu, jer znamo kakve su nam misli, takav nam je život, a većina ljudi živi ponavljajući misli, 20 godina iste misli, sve je crno, sve je depresivno, nikad neće biti bolje. I ako sednete sami sa sobom i kažete ok, nisam srećan sa svojim životom, da vidim šta mogu da uradim da mi bude bolje. Jednostavno, potrebno je svima nama su potrebni ti razgovori sa nama samima. Ja recimo izutra
skuvam sebi kafu, to je moj vid meditacije, i 15 minuta provedem sama sa sobom, planiram dan, razmišljam šta mogu da uradim, gdje mogu da pomognem, planiram svoje poslovne obaveze. Jednostavno, dakle, to vrijeme koje ja provedem sama sa sobom, ne želim da mi drugi ljudi nameću, niti ja sada želim da bilo kome namećem svoje mišljenje. Ja, ono što ja želim jeste da svako sluša sebe, jer svi mi, ono što sam jučer rekla, imamo svoju intuiciju koju kada naučimo da koristimo, onda ne trebaju nama nikakvi vodiči kroz život, jer mi smo bića koja u sebi imaju sve što nam je potrebno da bismo išli napred. Ali mislim da živimo u tom vremenu gdje su ljudi previše pod stresom. Moji roditelji, evo ponovo ću se vratiti na njih koje volim beskrajno, kad ih pitam šta radite, nemaju vremena da se odmore. Ja kažem, kako nemaš vremena? Jednog dana neće biti nikog od nas i kad ćete živjeti? Ja želim da ljudi žive i razumem, svi mi radimo. Evo, Maki, ti znaš koliko se ovdje radi i kakav je ovdje način života. Ali nije li svrha života živjeti život kojim smo zadovoljni? I ako mi neko kaže da nema 15 minuta vremena da popije kafu u miru, da naslika, ukoliko neko voli da slika, ja govorim 15 minuta zato što, eto, svjesna sam koliko se brzo živi, ali poželjno bi bilo za sve nas da nađemo bar pola sata, sat vremena da se odmorimo. Dakle, meditacija je jednostavno odmaranje vašeg uma od napornog posla, od medija koji ispiraju mozak, od buke oko vas. Sedite u prirodu, otiđite u prirodu 15 minuta, sedite na klupu i to vam je meditacija. Znači, suštinski, draga moja Viki, ti si objasnila šta je to i da to nema nikakve veze sa globalizmom, sa Sorošem, sa raznim drugim makinacijama određenim. Ja ne znam što drugi ljudi, dakle, kada vam, ja govorim u svoje ime, kada vas ja pitam da li ste meditirali 15 minuta, ja vas pitam da li ste našli vremena da se 15 minuta danas odmorite, da sedite. Čovjek mora da se posveti sebi, da, što kažeš, izbegne sve vrste hipnoze koje upotrebljavaju neki ljudi protiv naroda da bi ga držali u pokornosti. Upravo tako. Da je to to. I da zbog toga, draga moja Violeta, doživljavaš, pretpostavljam, pored ogromnih pohvala i divnog sveta koji te voli, upravo zbog toga što si posvećena i sebi, ali i mnogim drugima, i da najbolji deo sebe dajima, upravo zbog tog sveta postoji mogućnost da se javljaju i određeni ljudi koji te kritikuju i koji su te na našem radio nešto napadali, čuo sam, mada ja nisam mogao da slušam jer je taj naš jutarnji program bio kod nas u mrkloj noći. Pa sam ga iskušao. Ja pozdravljam, meni je drago da ljudi, meni je drago i kada me ljudi kritikuju, to znači da razmišljaju, bez obzira, bitno je da nisu ravnodušni, i ja to želim, da ljudi ne budu u tom stanju ravnodušnosti, da ne budu pomireni sa tužnom sudbinom. Da, jednostavno, čak i to što me ljudi kritikuju, meni je drago, drago mi je da reaguju, drago mi je i treba da se bore protiv onoga što, i treba da izraze svoje mišljenje, treba da jednostavno budu u stanju da kažu ono što misle, da svako ima pravo na to, ja to apsolutno poštujem i ja zaista nemam nikak, meni je drago da ljudi nisu ravnodušni, pa makar... Dobro, kaži, slušam. Kaži mi, na mojim društvenim mrežama kada sam ja krenula da motivišem ljude, u početku su bili skeptični, ali evo, broj ljudi koji me prati, koji njima to znači, ja to radim zbog drugih ljudi, ja ulažem svoje slobodno vrijeme zbog toga što mi je stalo da ljudi budu sebični. Nisi sebična. Pa nisam sebična, to je upravo o tome i govorim, da moj rad, ja sve ovo radim na volonterskoj bazi zbog toga što mi je stalo prvenstveno do moje porodice, do mojih prijatelja koji žive u Srbiji, do ljudi koje poznajem i ne poznajem, stalo mi je da ljudi budu srećni, jer ja saosjećam sa ljudima i upravo zbog toga sve to i radim. I sve to ja upravo... Pagiram, ja mogu još jednom samo da... Da, naravno, samo izvoli. Ja ne želim da ljudi mene razumije na pogrešan način, ja ne želim da ljudi budu sebični. Tamam posla, niti ja da sam ja sebična, ja ne bih radila ovo što radim. Ja želim da svaka mama bude dobra mama
tako što je zadovoljna sobom, jer samim tim će biti i dobra majka svom djetetu, da svaki otac bude zadovoljan sobom, jer na taj način će dati primjer svom djetetu. A mi živimo u svijetu gdje ljudi su mrzovoljni, nezadovoljni, baš zbog toga što nemaju 15 minuta da sednu sami sa sobom i onda misle da su dobar roditelj ukoliko provode 15 sati sa detetom, važan je kvalitet. Kada ste vi srećni, vi ste onda dobar roditelj. Ako ste vi mrzovoljen roditelj koji frustrira, koji je isfrustriran, širite frustraciju na ljude oko sebe i na svoju djecu, i to ja se ne požala djecu i zbog toga radim sa djecom, i stalo mi je da naša djeca odrastaju u zdravom okruženju. A da bi okruženje bilo zdravo, onda mi moramo da budemo zdravi, i potrebno je da svako u svom domenu popravi sebe, jer bit će nam bolje onda kada mi budemo bili bolji. I onda kad si sve ovo rekla, možda bi bilo dobro da prokomentarišeš i zbog čega se javlja taj odijum određenog sloja ili određenog tipa ljudi prema onome što govorimo. Recimo, mnogi su, kad se pomene meditacija, pa evo i naša draga Marija je to rekla, meditacija, a to treba da se objasni. Zbog čega takav skogrudost u razmišljenju, nema te širine da se kaže pa meditacija, to nema veze ni sa čim drugim nego upravo sa posvećenošću sebi na bilo koji od načina. To može da bude i joga i bilo koje druge vežbe, ali meditacija ne predstavlja ništa loše i nikako zlo po čovjeka. Naravno, mislim da su se ljudi učaurili u to sopstveno nezadovoljstvo i da jednostavno su se pomirili sa tim, tako mi je, kako mi je, ne može mi biti bolje. Sad ukoliko ja kažem ljudima da imaju pravo da budu srećni, da samo njih zavisi kakav će život živjeti, njima je lakše da se bune i da me negoduju zbog toga što nisu spremni da preuzmu odgovornost za vlastiti život. Jer jednostavno ne smemo da dozvolimo ni državi, ni sistemu, ni drugim ljudima da nam, naš život jeste u našim rukama, isključivo od nas zavisi, od našeg truda, od našeg rada, od naših ambicija, koliko ćemo daleko u životu da doguramo. I najlakše je sedeti i samo sažaljevati sebe. Ja zaista razumem da je teško i nikom nije lako, ali zar treba da proživimo život tako zadovoljeni? Teško nam je, ne može biti bolje, jer ovaj život je ograničen i od nas zavisi da li ćemo ga iskoristiti ili ćemo ceo život da sedimo, da kukamo, da mislimo kako je nekom drugom bolje, umjesto da se, ja uvijek kažem, budimo inspirisani sa uspješnijim ljudima od sebe. Ja sam od uvijek težila da budem okružena ljudima koji znaju više od mene, ljudima od kojih sam mogla da naučim kako i moj život može da bude bolji. Ja sam neko, kao što sam pomenula, odrasla sam na selu, najveći dio svog života sam tu provela, ali sam željela da vidim svijet, željela sam da upoznam svijet pre nego što odem iz ovog života i trudila sam se uvijek da učim od onih koji su bili bolji od mene. Kada vidim da je neko uspješni, meni je to bila motivacija, inspiracija. Ako je on uspio, mogu i ja. I to je ono što želim da probudim u ljudima, da se manemo ljubomore, zavisti, već hajde da budemo inspirisani onim. Ako je neko mogao da uspe, pa može svaki čovjek koji nas sada sluša, ukoliko to želi. Ukoliko kaže dosta mi je da živim nesrećan, nezadovoljan, želim dobar život za sebe, želim dobar život za svoju porodicu, ja to zaslužujem, hajde da vidim kako mogu to da postignem. Ali ne da sedimo, da kritikujemo jedni druge, da ogovaramo jedni druge i da nam život prolazi u tome. Opet kažem, svako ima pravo da živi kako želi, ali ja želim da podstaknem ljude da iskoriste ovo ograničeno vrijeme koje nam je dato na zemlji. Moram naravno da pomenem i onaj izuzetno zanimljiv post koji si postavila u najskorije vrijeme na Facebook stranici tvoje, ja sam ga preneo upravo, to je da živi život onaj ko ume, a ne onaj ko ima. To je jako velika stvar reći to, jer znači da je život odličan i da može biti izvrstan i onima koji nemaju. Ne mora sve da bude u parama, pogotovo ti koja živiš ovdje i koja si integrisana u američko društvo. Ako tako razmišljaš na taj način, da ne živi onaj koji ima, nego onaj koji ume, to je veliki napredak za naše ljude. Ja ću vam reći, Maki, evo ovdje ja sam upoznala divne ljude koji
jurili su čitav život za tim materijalnim i naši strani i stranci i postigli su to nešto materijalno, ali život im je prošao u toj jurnjavi za materijalnim. I ono što je moj predlog ljudima, uživajmo u svakom uživajmo u onim stvarima koje imamo. Svako ima, imate voljenu osobu, recite toj voljenoj osobi da je volite, da vam znači. Pozovite sada nekog, iznenadite ga pozivom i obradujte ga, učinite mu dan lepšim. Na taj način ćete se vi osjećati lepše. Nemoj da vam život prolazi u jurnjavi, nemoj da vam život prolazi mimo vas. To je moja, to je suština mojih i pisanja na Facebooku. Živite život, uživajte u svakoj sitnici. Mi nikad ne znamo, sutra se možda nećemo probuditi i onda ćete kako, svi oni koji mi kažu nemam vremena za sebe, nemam vremena ni za šta, ma pusti me, život je, moram samo da radim, moram, svi mi radimo, ali daj da nađemo i vremena da uživam u tome što radimo. Ako radite posao kojim niste zadovoljni, pa krenite iz hobija da se bavite nečim što vas ispunjava. Jer čovjek kad je ispunjen i zadovoljan sobom, on ne može da širi mržnju oko sebe. On može, zadovoljan čovjek širi ljubav i želi da svi žive u ljubavi i miru. A nezadovoljan čovjek, naravno, šta drugo može da širi osim tog ličnog nezadovoljstva. I to je ono što je u stvari suština tvoje želje da menjaš ljude, da pomažeš ljudima i u tom kontekstu bih ti postavio naravno i ovo pitanje vezano za taj globalizam i za te naravno priče o harpovima i raznim drugim čudima, o Sorošu i njegovim fondovima, koliko to uopšte utiče na tebe i na koji način utiče? Da budem iskrena, ja sam, što se takvih stvari tiče, totalno neobaveštena. Ja rekla sam vam juče, ne čitam novine, ne gledam televiziju, na YouTube-u gledam emisije koje mene zanimaju, koje mi ispunjavaju dušu, čitam knjige koje mene zanimaju, tako da ja u tako neke stvari ne ulazim, ne želim da znam o njima, jer živim život shodno svom nahođenju, srećna sam, zadovoljna i ne želim o takvim stvarima čak ni da znam. I naravno onaj odgovor, Mariji smo ostali dužni, da li si ti jedna prava pravoslavka ili si ne znam šta već, pošto mi je ostalo da lebdi to Marijino razmišljenje u ovoj emisiji. Znate šta sam ja isto shvatila, Maki? Shvatila sam da ja jednostavno ja ne želim da govorim ni da li sam dobar čovjek, ni da li sam ni svoja verska opredeljenja, ni jednostavno pustit ću ljudima da procene da li sam dobar čovjek, da li pomažem ljudima ili im odmažem. Ja ne želim da govorim o sebi, ja želim da radim ono što mene ispunjava i onaj broj ljudi koji se meni svakodnevno javlja sa njihovim iskustvima i pohvalama koliko njima znači sve ovo što radim, to meni daje vetar u leđa da nastavim. Ja sam svjesna da postoje ljudi koji su skeptični i treba da budu skeptični. Ja sam prva neko ko ne uzima sve zdravo za gotovo, tako da evo vi procenite, neka moj rad i moje djelo u budućnosti, kao što sam rekla, mene niko ne tera da sve ovo radim, ja izdvajam svoje slobodno vrijeme da bih ovo radila, ali jednostavno to je nešto što usrećiti druge usrećuje mene. Ukoliko neko to ne može da razume, ja ne želim da, nisam dužna nikome da objašnjavam, neka moja djela govore ko sam, šta sam i broj ljudi koji čiji se životi menjaju samo zahvaljujući tome što uče da cijene život. Ja želim samo ljude da ljudi, svi mi to imamo u sebi, tu ljubav prema životu, mi zaslužujemo da budemo srećni, ali upravo zbog tog haosa u kome ljudi žive, ljudi zaboravljaju ko su. Ljudi zaboravljaju svrhu života. Nismo došli ovdje samo da platimo račune i da odemo sa ovog svijeta, ali ukoliko neko želi da živi na taj način, ja poštujem svačije izbore. I evo još jednom, izvini što neću odgovoriti na to pitanje, ali ja zaista... Neka. I to je odgovor. To što ti rekla, to je odličan odgovor. Neka moje djelo i budućnost i sve ono što namjeravam da radim u budućnosti i ono što sam do sada uradila, neka govore umjesto mene. Naravno, to što si upravo rekla, to je odličan odgovor, jer neka se razmišlja o tome, upravo mogu da razmišljaju samo oni koji su skeptični prema tvom verskom opredeljenju, a ne znam opet iz kojih razloga i koje pravo bilo ko na ovom svetu, draga moja Viki, polaže na versko opredeljenje drugih ljudi. Da li ti imaš pravo da mene napadaš zbog toga
što sam ja ovako ili onako verski opredeljen? Da li je to problem koji tebe treba da tišti? Naravno, ja, to ono što sam i juče rekla, ja ljude prihvatam sa svim, ja ljude prihvatam onakve kakvi oni jesu. Ja želim da budem primjer promjene u svijetu. Ja ne želim da sve što... Želim da se moj primjer zasniva na onome što ja radim, a ne na onome što pričam. Ja želim ličnim primjerom da budem neko. Ako ja prihvatam sve ljude, ja sam odavno prihvatila sve ljude onakve kakvi jesu, ukoliko je neko divan prema meni, mene apsolutno ne zanima kog je verskog opredjeljenja, kog je sve ono što... svako ima pravo da bude ono što jeste, dok god mene neko ne ugrožava, šta ta osoba radi sa svojim životom, to sa mnom nema apsolutno nikakve. Pa evo, ja sam jutro spomenuo moje druženje sa divnim čovjekom, kompozitorom Mario Mihaljevićem, koji je Hrvat i koji je katolički verski opredeljen, ne umanjuje moje srpstvo i moj osjećaj vere prema pravoslavlju svom narodu, nego naprotiv, udruženi smo u jednom zdravom, divnom odnosu prijateljstva i konstruktivnog rada, i on i ja. I ja mislim da je to bilo lepo, s tim što moram tebi da na kraju ovog današnjeg dana čestitam i to što si upravo počela da radiš i govoriš sa ljudima američke nacije, ne samo sa Srbima i ne samo sa ljudima sa prostora bivše Jugoslavije, nego i sa pravim Amerikancima kojima je potrebna ta vrsta injekcije i priča o meditaciji i priča o posvećenosti i o ljubavi prema drugim ljudima. Mislim da je to veliki tvoj značaj i veliki uspjeh koji treba ceniti. Ja izuzetno poštujem to i srećan sam što mogu da slušam ove tvoje priče. Hvala, Maki, hvala puno. Nema na čemu, radostan zbog toga. Violetu molim da se idućeg ponedjeljka, znači u ovoj emisiji također čujemo, bit će nam drago, bit će tu još lepih, novih, zanimljivih priča i nadam se da su naši dragi slušalci širom sveta danas imali priliku da se uvere u dobronamernost nekih drugih ljudi koji ih okružuju i u nesebičnost tih istih ljudi, kao što je i naša draga Violeta Saković, kao što je u ostalom i naša draga Aleksandra Arsović, koja sedi u beogradskom studiju u ovom trenutku, a ja se kuvam u Njujorku gradu kao i Violeta, i ovog trenutka želim da odem među naše drage prijatelje Ruse, ne samo zato što su Rusi, nego što je i more tamo i što je lepo i sunčano na Coney Island. Još jedan veliki pozdrav iz srca sveta, iz Njujorka grada, čujemo se u ponedjeljak u 16 sati po srpskom vremenu, a dotle s Bogom. snaganaroda.net